Napravio sam ti tri teme. Znači, tri teme, prva se zove Evo rešenja, druga Nije to tako lako i treća je Bumerang oprosta. Dobro. A, ja sam ga složio. Super, ajmo po redu. Evo rešenja. Ovako, evo rešenje i Nije to tako lako su otprilike jedna stvar. Znači, evo rešenja, plastično ću da ti objasnim. Ja imam, uzet ću ti recimo ovaj primjer što sam ti pisao prošle godine za onaj moj nesrećni vitiligo, ono kožno oboljenje koje ne zna se zašto dolazi, ne zna se kako odlazi i ne leči se. Nađem ja kremu i zove me čovjek i kaže, znači prihvatili smo to, se ne leči, sa tim treba naučiti živjeti sve. Nađem ja kremu gdje mi čovjek kaže, svako njegovo objašnjenje je suvišno, znači dobiješ kremu, sve što treba je da se sunčaš 3 sata dnevno i da je mažeš 3 puta dnevno. Ja sam koristio 3 dana i posle 3 dana jedna fleka je nestala. Sve koje znam da imaju vitiligu su rekli, to je nemoguće. I ja sam našao to rješenje, jedna je krema stoji uredno u fioci. Fleke su tu, ne znam koliko ih vidiš, ali krema stoji u fioci. Druga stvar je bila, bilo je neko predavanje i to mi se namestilo, ono što ti zoveš sinhronicitetima, neko je predavanje Reiki bilo tu kod nas u gradu i zvalo me 5 ljudi od kojih se samo sa jednim čujem jednom mesečno. Da mi kaže, ne bi bilo loše da ja rekao, ajde, vidim ja sve to, odem na to Reiki predavanje i pitam ja tu Reiki učiteljicu, rekao, imam vitiligo, bila je neka tema anđelski Reiki. Rekao, da li bi anđelski Reiki mogao da reši? Kaže, anđelski ne, ali tradicionalni da. I imamo ljude koji su to rešili. Odem ja na Reiki, vidim ja tu mnogo stvari ima, pametnih, povlačenje, tišina, mir, sve ovo. Probam, nestane još jedna flekica. I ja kažem, ha, imam rešenje. I Reiki od tad stoji. I kažem ti tako, recimo, skoro mi sam došao u situaciju, nudio mi je drugar jedan da napravimo neku web aplikaciju. Ja sam, da ti kažem iskreno, od weba bežao kod đavo od krsta, jer sam smatrao da je to nauka. I seo sam jedno večer i napravim ja njemu formu u PHP-u koja radi. Uradim deploy, ona radi, on čovjek ostane zadovoljan, da avans i eno ga stoji. Znači, to su ti tri neka rješenja šta ja radim. Očajnički tražim rješenje bilo kakvog problema, i onda kad ga vidim, kad imam naznaku da radi, kad sam 100% siguran da je to to, ostavim ga da stoji. Zašto? Ajde. Budi pametan. Razumeš? A evo, povezat ću ti sa Nije to tako lako. Recimo, dešava mi se da jako lako, znači ovo jako shvati u bukvalnom smislu, jako lako dobijem bilo šta. Evo, daću ti jedan primjer. U septembru sam rešio, obično za novu godinu obilazim sve firme s kojima radim, i u septembru sam rešio to uradim u septembru. Računao sam mjesec dana mi treba i tako dalje. I krenem u mjesto koje ima pa možda nekih 15-20 lokacija koje ja obiđem. Ja obično krenem u 5 ujutro da bi u 12 bio kući nazad. I taj dan sam prvi put okusio neočekivanje. Inače, to je na nekih 60 km od nas, tako da sam stigao da čujem 8. deo manifestiranja, odnosno neočekivanje. I nesvesno krenem u ovo i posao koji sam stvarno nekad kretao od kuće u 5 i vraćao se u 12, krenuo sam u 5 i u pola 1 popodne sam bio kući. S tim da sam 3 lokacije zaboravio, sa jedne me čovjek zvao jer me vidio na ulici, sa jedne me zvao jer je čuo da sam bio i jedna me je zvala skroz slučajno, samo da me nešto pita, i njih troje su me podsjetili da i oni tu postoje. Znači, da sam ih prevideo sa spiska. Ja sam savršeno srećan vozio nazad tih 60 km, vjerujem da nisam išao više od 50. I onda uplovim u to kako sve ide lagano i lepo i za 2 dana pada. I kad god pomislim nije to tako lako ili nekoj takoj stvari dam teatralnost, samo ovako, hop, ode. Tako je to uvjerenje. Razumeš. Uvjerenje oblikuje tvoju realnost. Ako imaš uvjerenje da to nije lako, onda nije lako. I evo ti iz ove dve teme, evo rješenje, nije to tako lako, dođeš u situaciju da kad mi je dato lako, kad mogu da dobijem ili da nešto uradim lako, kad je god nešto lako ili kad ima rješenja, ja se samo vratim u teško i
u problem koji nema rješenje i počnem da se borim sa nekim drugim. Dobro, ajde sad. Ajmo od početka. Ti si programer. Da. Da li to voliš? Kako? Da li voliš? Evo da bi ti dao primjer. Ja sam imao, ne znam kakve su plate kod vas, u vrijeme kad sam ja sam završio... Dobro, pusti platu. Ovaj. Ne, ali da bi ti dao skicu mog rada. Ja sam završio tu kod vas u Zagrebu vojnu školu, ja sam radio u vojsci, vojsku napustio, to je kod nas jako siguran posao. Napustio sam vojsku, prešao u miliciju jer sam imao obavezu da pređem u državnu firmu i radio sam u dvije državne firme, gdje je plata 1. i 15. strikno, gdje je plata veća od prosječne bar 25%, gdje na godinu dana dobiješ još 4 mjeseca preko penzijskog staža i posao je za stalno. E ja sam to ostavio da bi bio programer. Ok, šta ti se sviđa u programiranju? Pa slušajući tebe sam rad. Dobro, da li bi mogli... Znači nisam, samo izvim što te prekidam, nisam to pre tako gledao. Znači sam rad mi je gušt. Kad završim, ja sam čak pre imao problem, završim ljudima posao, a nemam drugi ugovoren, onda prethodni teglim. Dobro. Znači, razvlačim kraj. Da li bi onda mogli reći da ti voliš rješavati probleme? Voliš... Pa ajde, da, da. Jel voliš enigmatiku, jel rješavaš zagonetke, glavolomke, jel voliš izazove u životu? Evo, recimo, recimo odlazak u vojnu školu je bio jednom, pa sad kad se vratim unazad, to je možda i bila glavna stvar. Bila je reklama za vojne škole i akademije, recimo za tehničku vojnu školu u Zagrebu, slogan je bio prihvatite izazov. Eto. I ja sam rekao molim, i tako sam ja otišao na prijem. I mogu recimo ti kažem da je nas iz mog kraja otišao pun autobus, to je 53 i da smo nas dvojica prošli. Eto, ti A da ja ni u jednom momentu recimo nisam sumnio da će prođem. I poslije kad gledam unazad, svi su išli na lekarski, a ja sam išao da upišem školu. Dobro. Evo, znači, mene... Ajde. Evo ti još jedno potpitanje. Kad dobiješ neki programerski projekt, dobro. I, naravno svaki projekt se sastoji od 10, 15, 20% stvari koje su stvarno teške, koje treba kvalitetno izmodelirati tako, i 80% ovog štrikanja, slaganja formi i to. Koji ti je dio draži? Pa to mi zovem blueprint, ovaj prvi. Ovaj prvi. Dakle, ti voliš izazove, ti voliš rješavati probleme. Na neki način, da. Ali jednom kad vidiš da je problem, vidiš da te više ne zanima. I stajem pre rješenje. Pa, dakle, tebe ne veseli rješenje, tebe veseli rješavati problem. Tebe veseli ulovit se. Dakle, jednom kad si ti stavio vitiligu soli na rep, kako se to pjesmički kaže, onda više nije bitno. Znaš da rješenje postoji. Dakle, ono što tebe uzbuđuje, ono što tebe veseli, je proces otkrivanja rješenja. Ali jednom kad si ga otkrio, više te ne zanima. I to je to. I reci. I to je to, dakle, i to ti se provlači kroz sve ove situacije. Ti kažeš, ono, u nekom trenutku kažem sam sebi, pa nije to tako teško, i onda stvari krenu. E onda kad krenu, onda ti više nije zanimljivo. Pa ne. Gledam, evo to sam isto teo da ti kažem, kad nekoj stvar dam jako, jako, jako malu teatralnost. Naprimjer, imao sam veliki problem sa vođenjem projekata i to je generalno veliki problem u softveru, voditi projekat softverski i postoji neki projekat koji se zove Jira, Jira se piše, jako je dobar za bilo kakvo rješavanje problema i ljudi bukvalno razmišljaju ko mi. I napravili su projekat koji košta 10 evra mjesečno ako ga koristiš u cloudu ili 10 evra trajno ako ga koristiš kod sebe. I recimo to je rješenje koje sam stvarno tražio godinama da rešim zbrku u poslu i ja sam to tako rešio za jedno popodne, našao sam Jiru. A neki lik je normalno Indijac, jer oni sve tako probijaju na naš svet. On je tih dva dana, kad sam ja saznao za Jiru, dao na Amazonu za 0,01 euro knjigu Mastering Jira 7. To je to. I uklopilo se. I to meni uopšte nije bilo čudno. Tako je. Znači to je bilo tako i to je to i to sam ja prihvatio kao tako. I onda ako malo dan teatralnosti, malo ponosa, imam još poslije jedno pitanje za ponos. Ako malo dan ponosa, ono kao da
se spusti. Da, apsolutno se spusti. Zato evo, reći ću ti recimo, da, reći ti jedan primjer, recimo često imam sina koga vozim često, pošto od nas do Beograda ima neke 80 km, tamo ga vozim na neke zahvate s protezama. Često se desi da u pravcu u kome idemo je čist put, znači ka Beogradu ili od, a u pravcu od koga idu, gdje su dvosmjerni putovi regionalni, recimo idu dva kamiona i njih 60 iza. I sad ja razmišljam, uvek sebi kažem istu stvar, nemaju ponos. Imam veliki strah da padnem od kako smo je ona tabela svesti, od kako je, sam je shvatio, i de, tamo gdje si pojasnio da su ponos recimo i može se jako blizu. Tu recimo često dođem u razmišljenje da li sam u ponosu, pa će to da mi se vrati, ili sam već preskočio 200 pa samo može se. Imam veliki strah od ponosa, jer mi se u onom problemu koji sam ti zadnji pisao u mailu olupao u glavu. I olupao mi se ponos. Kad imaš strah od ponosa, onda to imaš još ponos. Niže. Ne, ideš na strah. Još gore. Pa još i gore, da. Ali evo, ajde, napravi jedan mišićni test. Znaš kako se radi mišićni test? Pa, ovaj. E, taj. Znači, to staviš, čisto se testira za recimo moje ime Saša ili tako nešto, da vidiš je li to čvrsto, napravi odmah. Dobro, ide. Ide, čvrsto, dobro. Drži. Napravi jedan test na recimo, zovem iz Tokija. Ah, pa nema tu mnogo. Okay. Aj sad probaj ovo. Život je dosadan bez drame. Život je dosadan bez drame. Boris. Čvrsto. Da. To ti je to uvjerenje. Dakle, to je temeljno uvjerenje koje ti stoji iza. Ti zapravo želiš izazove, želiš dramu, želiš... Zapravo ne želiš riješiti problem. Za tebe je problem nešto što treba adresirati, nešto što treba pronaći rješenje, ali jednom kad si ga pronaš, onda više nije dovoljno zanimljiv. I ako želiš ostati u visokoj vibraciji, onda samo pripaziš na sebe, odnosno pripaziš na trenutak kad se uloviš, da ti stvari postanu zanimljive samo zato što su teške. Možeš i to testirati. Stvar je zanimljiva samo dok je teška. Napravi mišićni test. Čekaj. Boris. Boris, da, to je to. Dakle, u sebi imaš nešto što odbija jednostavne rješenja. Evo reći ću recimo interesantan primjer za meditaciju. Imam tu dva primjera. Jedan je meditacija, jedan je onaj film koji si pomenuo, What the Bleep Do We Know, da ne bi rekao njegov prijevod, nesrećno je preveden. Znači, u meditaciji kad sam prvi put iskusio, prvi put sam imao nevjerovatan dobar rezultat. I da ti priznam, na tome je stalo. U What the Bleep Do We Know ima jedan primjer gdje onaj naš profesor jedan kaže ti možeš da osjetiš na sebi iskustvo, ne znam koje je on dao, ali bukvalno recimo ja mogu sad da osjetim iskustvo porođaja moje komšinice, lupio sam sad, ako uspijem sebe da dovedem u to, da to iskustvo proživim. E sad, obzirom da sam ti ja pisao problemu koji sam skoro imao, jedan od mojih ideje je bilo ajde da osjetim iskustvo to tamo. Kad je počelo da mi se otvara, neka bude i minut, ja sam otvorio oči i stao. Znači, bukvalno sam se osjetio kao muva na ormaru koja prati. Da. I samo sam se trgo i stao sam. Sve ti ima isti korijen. Ti se želiš izboriti, ti želiš borbu, ti želiš dramu, ti želiš... Zapravo ne želiš riješiti problem. I sad kad to znaš, čisto sljedeći put kad se uloviš da padaš u vibraciji, kažeš, aha, evo ga, probudilo se ponovno ova moja borba, moja želja za dramom, moja želja za izazovima. I samo po sebi to nije loše. Znaš, ta želja za izazovima nas tjera da se mi suočimo sa stvarima koje se ranije nismo suočili. Ali jednako tako treba ponekad i pusti životu da nađe svoj put. I kad nađeš rješenje za svoj šta god ili viti ligo ili šta već, onda ga primijeniš. Ako ti je to dovoljno zanimljivo, a ako ti to nije bitno, odnosno ako te taj vitiligo zapravo uopće ne uznemirava, ali samo te uznemiravala činjenica što za njega nemaš rješenje, a sad imaš rješenje, onda ga pustiš. Onda to više nije tvoja najveća strast. E vidiš tu kod recimo uznemiravanja, hajde mogu da kažem, nervira me što ga gledam i znam da rješenje stoji ispred mene.
Recimo, to mogu da ti vratim i unazad na ove neke stvari koje si dao primjere. Recimo za Jiru sam ti sad rekao. Jiru sam instalirao, probao, podesio, implementirao, obriso, instalirao fresh. Sad je sve skockano i podešeno. I sad ovdje na papiru imam ispisano sve što je trebalo biti da ukucam. I sad kad je taj problem riješen, tebi se to više ne da. I sad kad treba da ukucam u Jiri i da imam na mobilnom, na tabletu svude organizaciju, meni to stoji na papiru i čak sam sliko da imam na telefonu da ne vučem papir. Eto, i sad samo treba nastaviti živjeti svjesno. Znači sad znaš gdje je blokada i sad jednostavno sutra ujutro udahneš i u Jiru upišeš sve što treba upisati. Jer znaš da je to dugoročno dobro za tebe. Tako to. Ovo drugo je, treće u stvari što sam htio ti kažem, je bumerang oprosta. To nisam uspio da rešim. Ovdje si mi dosta olakšao. Mislim, ono jedno predavanje što je bilo poklon damama za 8. mart mi je dosta stvari otvorilo. Moram da ti priznam još jednu stvar. Ja sam se javio pre prvog satsanga, ali nisam, pa ne da kažem nisam hteo, ali da kažem nisam ni hteo da budem u tom četvrtku. Tako da situacija je bila da i nisam bio u tom četvrtku i u međuvremenu se desila Larisa, koja mi je sa dva ona predavanja isto neke odgovore dala. I ono predavanje koje je bilo za 8. mart mi je, recimo, ima jedna lepa stvar koja mi je dosta pomogla, ono reptilsko mišljenje ili reptilski um. Znači sad već hvatam sebe kako razmišljam reptilski i zadržavam se te jedne sekunde. E, tu se vraćamo na ovu treću temu, bumerang oprosta. Znači, često sednem sa sobom i ima tu ona lepa stvar kad kaže nije više ja nego unutrašnji ja. E, često sednem sa svojim unutrašnjim ja i načisto sam gdje smo i šta smo. Nešto što je bilo, bilo je, što je prošlo, prošlo i to je iza nas. Čak mi se sviđa ona ideja da će neko buduće razmišljanje da promeni u to momentu prošlost, tako da dođem u realnost koja to nije odrazila. I sad recimo desi neka jako glupa situacija, neka nebitna, neki komentar koji nema smisla. I evo danas sam recimo sebe uhvatio preko jednog ogromnog oprosta koje sam prešao, da se desi na jako glupa stvar i da sam ja sebe postavio u neku situaciju za koju sam saznao u oprostu, za koju sam saznao i odmah sam u sebi pukao. Odmah je tu bilo, mislim unutra, odmah je tu bilo i svađe, i viki, i galame, i džumbuse, i svega. I bukvalno mi se, kad se završila sva ta vika u mojoj glavi, onda razmišljam, pa šta sam oprostio? Ali da znači da nisi oprostio? Mislim... Vjerovatno. Oprost je najlakša stvar na svijetu, samo prestaneš razmišljati o tome. Vjerovatno. E, znači, dešava mi se da, e sad tu postoje velike i male stvari. Što kažu ovi u onom filmu Secret, ništa nije veliko i malo, sve mi farbamo. Da, da. E, verovatno stvari koje sam smatrao za veliki, i sad ne znam gdje sam tu pogrešio. Da li sam preko toga prešao, pa sam sebi kao olakšao, jer verovatno nisam oprostio. Čim me lupa u glavu jače i jače i jače i jače, znači vraća mi se da bi me nešto naučio. Tako. Ili... nešto u tom smislu. Da, oprost, inače, oprost nema veze kaži, sa time da li je ta druga strana to zaslužila ili ne. Da, ima veze sa tobom, to je da, ok. Da, s tobom, da. Samo prestaneš na tome misliti i gotovo. Ja sam inače, ajde da ti kažem tako, živio jako lagano, obzirom da sam išao u školu gdje je, srednju školu gdje je sve pod konac. Znači nama nije moglo da se desi da imamo problem ili mi smo se spremali da ga nemamo. I kad sam počeo da radim, sve je jako išlo lako. Ja sam imao utisak, ima tu jedan put koji sam ja prolazio kolima svako jutro u 5 sati. I jedan dan sam, jedno jutro, snijeg je padao, u kolima je bilo toplo, ja sam ubeđen da sam prespavao. Neko mi kaže nisi ga prespao, samo si toga nisi svestan. To je put od 20 km koji je relativno prav kroz Vojvodinu, ali ima dve Z krivine. Ja sam probao sve, i da ne držim volan, i da ga držim, a da ga ne kontroli. Sa svim situacijama kola idu van puta. A ja se sjećam da sam ja taj dan, tu noć u stvari, na početku puta prekinuo memoriju i probudio se na kraju tog puta. I bio sam svestan kraja i početka. I onda sam ja shvatio da je nekome u interesu, nekome, da ja teram dalje.
I svi problemi, ovo što ste rekao, su počeli kad sam ja 2012. rešio, pa sad ne znam kako ti to piš, ja sam u stvari rešio da zapišem želje. Uh-huh. Prvi link na koji sam naišao bio je film Tajna. Uh-huh. Pa sam pogledao Tajnu, pa sam onda proučio sve te učitelje, uh-huh. pa sam onda došao do manifestiranja obilja, pa sam uh-huh. proučio tih 8 filmova i mogu ti kažem da su meni predavanja koje su bile posle tih 8 uh-huh. videa išle nekako logičnim redom. Uh-huh. Znači da sam te terao da ih snimaš po mojim problemima, tako bi ih snimao. I bukvalno su do prve one Sanje Radović svi išli spakovani kako treba. Čak sam i u Sutri srca našao mnogo toga. O, da. Nisam je razumio iz prve, ali kad sam je ono 2-3 puta pogledao, našao sam mnogo toga. I otprilike sam tu ušao u sve ovo. Znači, rešio sam nešto. Ajde da kažem da sam rešio se prosvetlim, ne mogu. Nešto sam rešio, da nečega budem svestan. U stvari, tražio sam toga kome u interesu da sam ja taj put prespao. Jer sam ja imao više tih situacija gde sam, ajde da kažemo, jako lako prošao. Jesi li se dosjetio kome je to bilo u interesu? Svojevremeno sam postavio, ja sam tad imao recimo ideju da sa nekom, u stvari ideju, imao sam običaj da sa idejom legnem da spavam i probudim se u neko doba sa jako čudnim snom. Mm-hmm. Znači koji nema veze sa tom idejom. Mm-hmm. I budim se recimo u jednom momentu i shvatam poruku iz tog sna. Mm-hmm. Kad sam toga bio 100% svestan, prestali su ti sni. Dakle, i sad, tebi je bilo da. U interesu da se to... Da. I ovaj, probao sam da dođem do imena toga uh-huh. majstora, kome u interesu da to sve ide kako treba. I tada sam sanjao ljudsko srce u ruci. Uh-huh. Da držim ljudsko srce. Uh-huh. I tad sam se sam probudio. Pa rekao, kako to, šta da ga zovem, da ga shvatim da se zove srce. I 2 dana posle toga ima Bob Proctor jedno predavanje koje kaže su neki stari Egipćani ili već kako. Ono što mi smatramo, kako ga ti zoveš, nije to religija, to je duhovnost. Uh-huh. Oni su to zvali srcem u stvari. Uh-huh. Znači to sam za 2 popodneva vidio, rekao, vidiš. Da. Ima to svoje. I onda je ono, kakav si u srcu, takav si. I to ti je simbol bezuvjetne ljubavi. Znači, ruka u srcu, srce u ruci, je simbol bezuvjetne ljubavi. Kad nekome toliko vjeruješ da mu svoje srce daš ruku. E, znači, ja kad sam ga pitao kako se zoveš ti, šefe, kome je stalo do toga, ja sam sanjao ruku koja drži srce. I shvatio sam da se, recimo, zove srce. Zapravo nije važno. Zapravo nije važno, da. Samo je, to je bio simbol bezuvjetne ljubavi prema tebi. I tebi je bilo u interesu. Tebi recimo ona, tvoje najviše dobro. Da, ona recimo tvoja rečenica sa jednog od predavanja da duhovnost nema veze sa religijom, mnoge stvari otkrije. Mislim, ko to hoće realno da shvati, koliko god bio veliki vernik, shvatit će da vera ne pije vodu. Znači, sama duhovnost po sebi je to. Tako da nema bumeranga oprosta. Oprost nema bumerang. Ne može ti se vratiti o glavu. Dobro, ja sam teo temama da dam interesantne imena. Ne bili ti nekako dao srž onoga o čemu pričam. Znači, generalno, eto, te su, da kažemo, 3 najveća problema o kojima ja trenutno razmišljam. To je to da dođem do rješenja i znam da postoji. Posle toga me to ždere. Znam da postoji rješenje i znam ga ne koristim. Onda nije tako lako. Sve što dobijem, kaže, lako, verovatno nekome nije. Ko što kažeš, nekome možda lako da crta, a nekome teško. Znači, kad nešto dobijem jako lako, ja onda sedim i mišljam, ne može da bude tako lako. Jesi sad dobio neke odgovore, ili ti sad jasnije, ili ti lakše malo? Pa generalno, ako sam dobro razumeo sve, ja negde u srži samo tražim rješenje, ne koristim ih. Ovo nije tako lako, vjerojatno ne želim da prihvatim svoju prirodu. Tvoje najveće veselje je pronalaziti odgovore. Ja recimo imam još jedan, nije problem, ali već ga sebi stavljam kao problem. Sad da mi sedimo, ti i ja da sedimo i da se neko žali. Uh-huh. Da sedimo negde na stanici uh-huh. i da se neko žali. Uh-huh. Prvo što će nam padne na pamet, ajmo da mi njemu rešimo problem, bez obzira koji mi imamo. Eto.
To je to. I onda ćemo njegov da rešimo. I miran sam tek kad ga rešimo. Eto. A recimo ja dođem do mog problema i kažem, o, super, ima rešenje, neka ga tu u fioci, pa kad bude trebalo, i ne koristim ga. Eto. I sad znaš zašto je to tako i sad se možeš tome prilagoditi. Eto. I ovo, znači ovdje mi je jasno, ovo sa bumerangom oprosta, to je jasno ko da. Nije ni bilo oprosta. Pa da. Eto, ništa, ja moram dalje, imam sljedećeg pozivatelja. Ne, tamo imam posla. Nisam gledao, nisam probio. Sve u redu, pa pol sata smo, ali to je ta manja. Ostavi malo lufta, par minuta, znaš, tako da ja stignem popit čaj, nazva sljedećeg i to. Ništa, ajde. Pa... Od tog čaja je sve počelo. Eto, tako je. Eto, ništa, hvala ti, puno. Znaš ti je bilo drago, pa eto, čujemo se. Hvala sam na svemu. Uživaj, bok. Ćao.